Gde ste ljudi ovdje, a mi danas igramo GTA 5. Evo ljudi, kao što sam obećao, igramo GTA 5. Danas ćemo malo da se sprdamo po gradu, ništa nećemo posebno da radimo. Pripremio sam neke automobile i malo ćemo da se zazamo. Pa da krenemo ljudi. Gde si Džambeli? Šta radiš tu? Šta radiš tu? Gde će te? Ja debel! Pogledaj tebe! I kakav si? Ja, pa sad ću da te ubijem. Ja, pa... Ja debel, pa pogledaj tebe, svinju debela. Ja debel, pogledaj tebe, pa pogledaj tebe debilu. Svinju, stoku, pogledaj se. Ti ćeš meni da kažem sam ja debel. E, sad ćemo ljudi da idemo da kupimo čokoladice. Jej! Zdravo Čiko, imaš čokoladice? Čiko, imaš čokoladice? Čiko, nema čokoladice, ben ti familiju ima čokoladice. Čokoladice mi trebaju, čokoladice. Čokoladice! Daj ti čokoladice. Gde su čokoladice? Gde su čokoladice? Gde su? Gde? Jeee, evo čokoladice! Gde su tu? Šta je? Šta radite? A, mala puš pauza. Pa da, šta da se radi? Mnogo radite, no. Šta je? Teraj! Vem ti dete! Duj, šta ti? Si be? Duj, jom! Ču! Ti menci! Ču sad! Sad je pod... Sad! Ču sad bre! Gdje sad bre! Gdje ćeš? Gdje ćeš? Ču sad men tu nešto ti radiš bre! Pogledaj ja! Ja radim kod crnac, gledaj kakav sam! Idemo tra-la-la-la-la-la-la! Tra-la-la-la-la-la-la! O, izvinite prosto. Tra-la-la-la-la-la-la! O, izvinite prosto. Tra-la-la-la-la-la-la! O, izvinite proste. Izvinite proste. Tra-la-la-la-la-la-la! Proste, izvinite. Tidam. O, izvinite proste. O, izvini se to. Ide kuruma i leti. Pada, no, pada. Kuruma pada, no. Sad ćemo ljudi da pozajmimo auto od policije. Samo da nađem neku čika milicajac. Evo ga čika milicajac. Čika milicajac? Ja mogu da pozajmim tvoj auto? Može. Dobro. Vraćam ti ga posle. Ne brini ti ništa. Ne. Dobro. Posle ti vraćam. Aj, čao. Izađemo da vratimo policiju auto. Malo se propušila guma, ali nema veze. Malo sam ga grabio na banderu, ali nema veze. Može još da se vozi, nije ništa strašno. Sad ćemo da im vratimo. Sad ćemo mi tu da ga parkiramo. Tako. Još može da se vozi. Tako da još može da se vozi. Može da se vozi. I šta, idem ja da kažem ovom Čiki da sam mu ja vratio. Čiko, ja sam ti vratio tvoj auto. Eno ga tamo. Ljudi, ovo je bila vaša ideja da im kažem da sam vratio auto. Beži! Nisam trebao da im vratim auto. Beži! Ljudi, sad sam se zapustio na mešalici. Šta radi? Nema pare, kriza. Mora se radi na mešalicu. Šta da se radi? Mora nešto da se radi, da se preživi, da se ima za leba. Mora radimo da nam buđevu mešalicu, pogledajte kakav sam prljav. Vidite, mora radim na buđevu mešalicu. Ma kakav mešalicu, ako je gora, da mešalicu. Da mešalicu, da ti već ti mešalicu. Ne, ti ću da radimo da mešalicu. Vidite, ne, policija, mrš. To mi je u roki da ne javi.
leti auto. Beži. Beži, idemo ovdje u rijeku. Top Gun, šta ćemo sad raditi? Ljudi, ja sam sad naručio jedan besan auto. Ovaj auto je kao što je baš besan auto. Ima da bežamo s njim. Ne može nikada nas uhvati. Ovaj auto je najbrži na svijetu. Idemo, ne dođi. Ljudi, šta ja sada radim? Ja sam pobegao od policije. Ova moja policija se pregrela. Prokuvala. Mnogo sam begao pa prokuvala. Sranje. Sad ću ja da naručim nešto mnogo bolje. A šta kažete ljudi? Vidite, ovo je mnogo moćno. Sad ćemo malo da pravimo kaos. Ajde bre, požurite, vidite da žurim bre. Kasno na posao. Viš da žurim, beži bre tamo. Viš da žurim, žurim bre, kasno na posao. To radite to ljudi? To je neki roštilj. Mogu ja? Ne može? Jebem ti dete, ti sad kakav je roštilj. Gdje ćeš? Gdje ćeš? Gdje ćeš? Gdje ti Bože? Umri. Ljudi, to bi bilo ako što se tiče ove epizode, vidimo se sljedeći. Poz!